Sanja, dobar dan, napokon si kod kuće. Dobar dan, dobro bi me došli. Jeste dobro, ljubim vas puno. Kažem, napokon si kod kuće, to se ne dešava tako često. E, pa verujem, ja sam došla pre 5 minuta. Znači, trebalo mi je 3,5 minuta da se obučem, jer ovo, ja se izvinjam, da li primjećujete neku novinu? Kraća kosa. Pa, 20 cm. Upravo sam došla od frizera gde me Miroslava šišao 20 cm. Godinama nisam imala ovako kratku kosu i osjećam se tako divno. Nije mi vruće, kako se toga nisam setla ranije. Sad vidim ovu veliku kuću, da li sama spremaš svoju kuću? Pa znaš šta, mislim, stvarno nema šansi da bi ja mogla sama ovo sve da spremim. Imam divnu ženu koja mi stalno dolazi i pomaže, moja Sneža. A inače kad su ovi veliki poslovi, pošto je puna kuća prozora, vidiš da je kod mene sve su prozori, ima puno svetlosti, a obzirom da imam kerove, onda moraju da se peru prozori makar jednom u 7-15 dana. Tako da onda ona ima pomoć još dve devojke. Koliko često kuvaš i koji ti je specijalitet? Pošto imaš ženu za pomoć, pretpostavljam da znaš nešto i da skuvaš. Ja kumam fenomenalno. Ja mislim, a nisam vas nikada ugostila. Moje prijateljice mnogo vole da im ja kuvam. Moja porodica takođe. Hoćeš da ti pokažem u kuhinju? A šta kuvaš najčešće? Koji ti je specijalitet? Pa znaš šta, najčešće kuvam, recimo... Pa moja porodica voli da im napravim neki karpačo od lososa, karpačo od bifteka, pravim ribu, pravim pastu, dosta pravim italijanske paste, pravim, zezaju se sa mnom kad je post, onda pravim onu paelju, znaš, pa onda zezaju me, zoveš nas na pirinač, tako da ja sam jako dobra kuvarica, kuvam čorbe od svog povrća i od teletine, što zaželiš, ali to je ono sve što brzo ide. A šta drugi kažu o tvom kuvanju? Pa pita ih, moje prijateljice dolaze baš da bi im ja kuvala. Evo recimo, ja lično ovde za malim stolom sve poslužim, napravim u ovoj mojoj kuhinji ovde, evo sve tu napravim, znači nije neki veliki prostor, ali možeš da jednom dođeš, pozvat ću vas pa da vidiš. Sinoć sam imala dve prijateljice na večer i one su bile oduševljene. A da li si unajmila dizajnera interijera za sve ovo ili si sama odlučila šta će gde da bude? Nisam unajmila zato što ovo je već drugi put da mi sređujemo i kuću renoviramo. Ovo je moj stari nameštaj koji sam ja kupila nameštaj, kupila materijal. Sve ove vidiš ukrasne trakice, to sam ja, više sam tražila ove ukrasne trake da bi se presvuklo, da bi izgledalo potpuno isto kao što je bilo. Ja mislim da me ceo grad upoznao. Evo ovo recimo, ovo nije postojalo, pa je morao čovek koji je tapetar preslačio sam da ovo pravi. I to mi je oduzelo mnogo vremena. Ja sam osoba koja zna šta hoće, šta voli, tako da je vrlo teško meni neko može da ugodi. Evo recimo ovo su moje dve omiljene fotelje. Obožavam ih. Inače svi ovde kod mene su u ležećem stavu. Tu nema niko da sedi. Evo sinoć su mi bile prijateljice. Ja sam ležala ovde, jedna ovde, jedna ovde, jedna ovde. Samo će biće iznesem. Tako da je ovo kuća stvarno u kojoj se živi. Mi smo ovde već koliko? 18-19 godina. Nosiš li štikle preko dana u kući? Ne. Ja štikle nosim preko dana uopšte. Znači ja sam neko ko, ja volim tu sportsku eleganciju, volim taj casual preko dana, čak što više i ne šminkam se. Sad sam se na brzinu našminkala zbog kamera, a inače preko dana samo stavim malo sjaja za usta i maskaru, eventualno kad se prepadnem sama sebe, onda stavim malo korektora. Onako kad nisam ispavana, onda onako malo stavim korektora ispod, tako da ja nisam neko ko je ljubitelj šminke, štikli preko dana ne mogu, pa meni je toliko bole noge od štikli na sceni da jedva čekam da skinem i da se šetam bosa. A inače sam tip koji voli da izađe napolje i da bosa onako šetam proleće, leto, tako neka konekcija sa zemljom, sa prirodom. To je vrlo važno za me. Da li si se nekada slikala ispred ogledala? Pa znaš šta, možda me Ivana slikala ispred ogledala, ja sama nisam. Mene je sramota da kažem, još uvijek nemam Instagram, ali mislim da ću sad da pokrenem za rođendan. Sad za koji dan ću i da, jer me, onako ruže me, zašto nemam Instagram, zašto ne objavljam fotografije. Tako da ću možda početi i ja
da visim na društvenim mrežama i da objavljam svoje fotografije, pa ću sljedeći put reći da li ću se ja slikati ispred ogledala, do sad nisam. A šta kažeš sebi Misliš, kada se narcis, nisam pogledaš narcis. U ogledalu? Pa zavisi onaj, kako sam, kako izgledam tog dana. Nekada sam prelepa sebi, a nekada se tako prepadnem i kažem sreća moja, pa imam dioptriju plus, ne vidim baš dobro onu staračku, znaš. Mislim, to će ta staračka kad dobro ne vidiš. I onda, kažem, vjerovatno onda sve ne vidim. Zavisi kako sam raspoložen, neka sam sebi lijepa, neka sam sebi katastrofa. Zavisi od noći gdje sam bila pre toga. Da li si od onih žena koje kriju godine? Ne. E, moram ovo da objavim. Meni je 10 godina pisalo na internetu, ali punih 10 godina, da sam ja, 10 godina više, da sam ja 59. godište. Ja nisam imala pojma kako da znam. I onda mi je prijatelj jedan, ne prijatelj, poznanik, kaže meni, jao čovječe, kako ti dobro izgledaš, a znaš ti da smo ja i ti godište? Isto, ja kažem, koje broj isto godište, ti stari čovjek, to je bilo pre 10 godina. Kaže on, ja sam 59. Pa rekao, šta 10 godina stariji od mene? Pa kaže, lepo piše da si ti. Pa gde piše? Pa kaže, kako ne znaš? Pa rekao, gde da vidim? Kaže, ukucaj Sanja Đorđević. Pa rekao, znaš šta, ja sebi nikad ne kucam, nemam potrebe. Tako da, eto, koliko ja krijem godine, kad su mi 10 godina, onaj, 10 godina sam imala godinama više na, u svim časopisima. Koja je tvoja najveća mana? Pa moja je najveća mana to što sam brzopleta i što sam donekle tvrdoglava. Kaže da je odraz glupih ljudi tvrdoglavost, ja ne mislim za sebe da sam glupa, ali eto, to mi je mana. Malo sam brzopleta. A vrlina? Pa mislim da sam dobar prijatelj. Da li si srela svoju prvu simpatiju i kako je izgledao nakon toliko godina? Kuku, lele, misliš da bi se setla kako izgleda? Nisam. Zato što sam ja odrasla u Sarajevu, to znaš. I svaki put kad sam bila u Sarajevu, nešto, možda sam i srela nebe čovjeka prepoznala, pa to je već stariji čovjek. Koliko stranih jezika govoriš? Govorim dobro francuski. E sad, da ja tebi kažem koliko govorim. Znaš šta, mene je sramota. Moja Ivana govori, čita i piše 4 jezika. Tako da kad kažeš koliko stranih jezika govori, govorim francuski. Snalazim se dosta dobro na engleskom i na nemačkom. Znači ono što je meni potrebno. Šta odgovoriš kada ti kažu da si starija sestra svoje ćerki? Ja zahvalim se. Zahvalim se i kažem, jao, baš ste divni, baš ste krasni, zašto me tešite i tako to. Da li više voliš da odgledaš film ili da pročitaš knjigu koja se isto zove? Knjigu. Knjigu, mnogo više volim knjigu. Ja sam i poznata neko koje je onako ovisan o knjigama, zato što tu emociju koju pisac nama prenese na listu, ne, bez obzira koliko je dobar umetnik, koliko je dobar glumac, jako je to teško ekranizovati, te emocije. Možeš li za sebe da kažeš da si srećna žena? Da, mogu da kažem. Jesam sretna žena. Mislim, ne znam sad još šta bi to bilo, što mi nedostaje, pa da kažem, eto, treba mi još to. Ne, ja sam sretna, uživam u svakom danu. U svakom trenutku, evo kad jedem ove moje bademe i sve ovo, također, najsretnija sam, recimo, ne znam, kad sam ujutru u mojoj prostoriji, hoćete da vam pokažem moju prostoriju i da vam pokažem gdje sam najsretnija. To ovako izgleda. Ovako. I šta se onda radi? Vidiš, tamo su knjige. Ovdje je moj stolić. Nisam baš u čizmama, odmah da ti kažem, zato što sam veliki perfekcionista, jako sam uredna i ne volim da mi je bilo šta prljavo, tako da nisam u čizmama kao što sam sad. Imam čarapice ili sam bosa, obično sam bosa. Uveče, znači, gledam televiziju, jer imam ovu poziciju da gledam filmove, a kad se probudim, pijem kafu i na internetu sam prvu jutarnju kafu pijem i čitam, ne znam, na portalima sam. Sanja, izgleda da nije bilo teško odgovoriti na ovih naših 20 pitanja. Hvala ti puno i ostavljamo te, pa možeš da uživaš u svojoj sobi. Bilo 20 pitanja. Pa ovo je bila sekunda.